Anđela svakog dana sa nestrpljenjem proverava poštansko sanduče. Obraduje se svaki put kada u njemu nađe razglednice sa raznih meridijana. Hobi iz detinstva dobio je novu dimenziju otkako se priključila postcrossingu. Registrovala se na sajtu, poslala razglednice na dobijene adrese i čekala poštara. Zaista sam se oduševila kada je prva razglednica stigla u moje poštansko sanduče. To je nešto bilo kao wow. Sećaš koja je to bila? Sećam se, to je razglednica iz Ulma, iz Nemačke, mislim da je tu... To je bila prva razglednica koju sam dobila i stvarno sam se oduševila. Ljudi su jako prijateljski raspoloženi, duhoviti i prijatno je uopšte iznenađenje kada vam u poštanskom sandučetu stigne nešto drugo, a da nije račun. Na njenu adresu stiglo je do sada više od 70 razglednica iz svih delova sveta sa različitim motivima i zanimljivim tekstom. Ima mini novčić iz Portugala, poslao je jedan član iz Nemačke, ali me je podsjetio na jednu bajku braće Grim i poslao mi je eto kao novčić za uspomenu, to je jako bilo interesantno. Međutim, jedna od omiljenih razglednica mi je ova, ona je stigla iz Češke, jako mi je, da kažem, neobična. I jako mi se dopala kako izgleda. Tako da je to, trenutno, u ovom trenutku to je moja omiljena razglednica. Razglednice koje šalju u svet su najčešće sa motivima Zaječara i Felix Romulijane, a piše ih na engleskom i nemačkom jeziku. Dopisivanje sa mnogima nastavlja i dalje. Razmenimo misli, razmenimo recepte, recimo često se desi da neko pita jer razglednice iz Srbije su retkost i šta je vaš nacionalni specijalitet ili šta voliš da spremaš ili pituju za neke naše filmove, jer koliko god da su nama primjera radi interesantne razglednice koje stižu iz nekih egzotičnih zemalja, toliko su članovima post-crossing zajednice interesantne razglednice koje stižu iz Srbije jer zaista predstavljaju raritet. Najviše korisnika iz Finske, Sjedinjenih američkih država i Nemačke, koji je rekorder sa 17 miliona poslatih razglednica, dok je iz Srbije u svet otišlo oko 50.000 poštanskih karti. Možda su praznici pravo vreme da se priključite post-crossingu, jer ćete tada i delić novogodišnje atmosfere iz svog grada i svoje zemlje poslati nekom u inostranstvo.